postoji važni zadatak svih nas od poboljšanja kvaliteta i uslova života naše dece. Dete je otac čoveka, zato je izuzetno bitno da nam pivot bude po meri dece. Ja bih se zaista zahvalila svima koji su od 2005. godine do sada učestvovali u izradi i realizaciji strateškog dokumenta, to je lokalni plan akcije za decu. Izrazila bih zaista zadovoljstvo što je ove godine, pored Nadice Adamović, za sprovođenje javnog konkursa za finansiranje projekata radi realizacije lokalnog plana akcije za decu, učestvovala i gospođa Slavica Stanisavljević, koja ima velikih zasluga u izradi lokalnog plana akcije za decu.